Pitao sam i Pavla, kako ćete objasniti ovo? Prvo polovreme, primjeri smo 27, u 50. 52. Da. E, pa, sad pitam, samo još ovo da pitam. Da li je to napredak? Nije im išlo u prvom, a mi smo kao igrali, ili smo mi spustili loptu malo, a njima krenulo? Ima svega, pomalo istine tu negde. Real, znate da je kao njega odlično drugo polovreme, mi smo malo zakazali, ali čestitke ekipi Realno, jedno polovreme posle kojeg je bilo najteže zadržati treću četvrtinu. Vrlo je nezgodno, imamo neprekidno, kako bih rekao, preokrete i na višem nivou od našeg igrača su uspeli da zadrže koncentraciju i da kažem, mirno smo priveli utakmicu u kraju. Odlična igra u prvom poluvremenu. Drugo poluvreme se otvorilo. Realno oni su ubacili, ja se sećam, 6 trojki, možda i više. Tako da to je nešto što, na čemu mi moramo da radimo. Mi to znamo, radimo, već ćemo večeras pričati na tu temu. Ja očekujem da ekipa napreduje iz utakmice u utakmicu. To je nešto što nam je neophodno. Mladi smo, bilo je zadovoljstvo pogledati ove mlade momke. Najiskrenije, ja očekujem da to i ova deca naša iz mlađe kategorije prepoznaju, o tome pričamo neprekidno. Ipak je lepo da neko sa, ne znam, 15 godina, poput Ignjatovića i Đorđevića i 16 Kostića, dobija priliku na ovom nivou. Pančić dobija sve više vremena. Pančić. Pančić je i prošle godine dobio priliku. On je jeste, sad već igra. On je 17 godina, da. Najnormalniji. Od njega očekujemo sada najviše kao da. Kobajagi iskusnijih za godinu dana. Mi to radimo. Vidjet ćemo dok ćemo stići. Trudit ćemo se. Svaka utakmica je bitna. Idemo korak po korak. Ja bih rekao da se ovu utakmicu obeležila ova deca, ova trojica. Ja sam ih snimio i ono što želim da kažem, da ste vi jedan od retkih trenera koji gura te mlade, što će biti jako bitno. Pa to je jako bitno. Ja, tako je, bravo. Ja, to je neka i što deca dolaze da gledaju. To je najbitnije od svega, jer to je nešto što će doneti pozitivu i nešto što bi trebalo i da omasovi, da deca osete pripadnost i tako dalje. To je priča koju pričamo, pokušavamo da je materializujemo, a u nekom narednom periodu i materializujemo sa većim brojem talentovane dece. Potom potom idemo sledeća sreda, pa da. Ko je sledeća? Da, sreda. Zdravlje. Sreda, kup. To nam jako puno znači u smislu toga da imamo kvalitetnu utakmicu. Da se izmerimo malo, da? Da, rezultat kako god. Ali jako je bitno, imamo dve utakmice na gostujućem terenu, u nedelju gostujemo Beku u Beogradu, a u petak Radnik u Sudulici. Imamo pa će onako, biti derbi. Dobar raz, mislim, da li je dobar, ne znam, ali da. Ako pobeđujemo, sve je dobro. Moram da ospitam, čekamo centra, dok da. Ćemo da ga čekamo. Još čekam. Još čekam, čestitam. Zahvaljujem se. Hvala. Nema.